av denne stanze. Srećan rođendan tebi, srećan rođendan tebi. Srećan rođendan, srećan rođendan, srećan rođendan tebi. Srećan rođendan tebi, srećan rođendan tebi. Srećan rođendan, srećan rođendan, srećan rođendan tebi. Srećan rođendan tebi, srećan rođendan tebi. Srećan rođendan, srećan rođendan, srećan rođendan tebi. Srećan rođendan tebi, srećan rođendan tebi. Srećan rođendan, srećan rođendan.